Solomon Bičakčić. Solomon Bičakčić, prvo tvrdo Č, drugo meko. Treće. Treće. Treće isto. Tvrdo. Dobro, šta ste nam spremili? Spremio sam kaseraginicu i malu koreografiju. Sve se spremio, sve znam. Koga prodat ćemo tu koreografiju? Moram da govorite brzo tako. Čekaj, čekaj, ispratit ću malo. Što? Gdje ću, ispratit ću. Što? Molim vas gor... Joj, razlike. Molim vas gor... Drastične razlike. Dobro, to znamo, ja samo kak se naginicu oko. Dobro, da čujem. To sam ja radio s jednim mojim ranom, pa je on rekao što prirodni izgledeš, bolji si glup, sam ja to prirodno. Dobro. Šta se bijeli u gori zeleno? Ali je snijeg, ali su labudovi. Labudovi nisu garant. Snijeg nije, nema teorije. Već to šator od ovog mog Irana kasista, mi smo bili na pripreme s karatašima u Zaostrovcu. Pobili se veće prije toga stenogovorci. Joj, da ste ga samo vidjeli, ja došao u šator. Ovo sve uteklo modro, ovo sve razvaljno. Joj, ja ne mogu šegi. Odnosili mu onaj keks petite beure, ono naslamku, to pije ko se. I sad poručujem vjernoj ljubi svojoj. Ne čekaj me, ni u rodu, ni u domu mom. To će reći, ni u Sarajevu, ni u vikendci na Palavu. Samo u poentu, fakat ću zakazati u firmu. Dobro, od čemu poentu? Poentu. Dobra koka i od roda dobra. Dobru koku prosije sa svih strana. A najviše Imotski... Mova iz Imotskog te studirao žurnalistiku. Dobro, a jeste li se bavili takvim sportom? Jesam karate. I kakvi ste rezultati imali? Crni pojas, treći dan, nisam ništa jeo. Ne znam ti ja ovo ispriča, da iš u mene mali kad ispriči to. Ja bi sad morao ići za kasnicu, već 840, mali.